Deco, dobar dan! Dobar dan! Dobro došli! Kako ste putovali? Dobro. A gde smo mi sada došli? Jel znamo? Da. Gde? Bravo! I mi ćemo danas ovde pričati o velikoj kući za knjige. Ali ja čekam jednog mog druga bibliotekara i evo sve čekam, čekam i njega nema. I ne znam šta da radimo, hoćemo li da ga pozovemo? Da. Ajde, kako ćemo da ga zovemo, bibliotekaru? Ajde da mi pomogne ti vi. Bibliotekaru! Evo me, idem, dolazim. Ja, zdravo drugari, šta radite, šta ima novo? Kako ste? Ja, zaboravio sam ja u stvari da vas ispravno pozdravim. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Siniša, putujući bibliotekar. Ja idem po bibliotekama i deci pričam priče, razne priče, a danas sam došao da sa mojim drugarima iz Trgovišta ispričam jednu lepu priču uz pomoć moje koleginice Dragane, a mi to kažemo, mi smo kolege, u stvari mi smo drugari. I onda, kao što ste vi drugari u školi, tako smo drugari, Dragana i ja. I danas ćemo da vam ispričamo priču. Hoćete da čujete priču? Da! Priča je o velikoj kući za knjige. Deco, ovo što sada vidite ovde, prostor u kome se mi nalazimo, je veliki. Zato je ovo velika kuća. I u njoj, deco, ima mnogo knjiga. Te knjige se razlikuju po mnogo čemu, ali pričat ćemo o tome. Prvo, deco, knjige se razlikuju po veličini. Pa imamo ovako male knjige. Male. Dragana, imamo malo veće? Imamo. Ajde da vidimo, ali imamo neku malo veću? Pa, ne. Ne, to je isto kao, da vidimo narednu. A možda ova? Evo, imamo male, imamo malo veće. Imamo i još veće. Evo ih. A šta mislite, deco, sada da vas pitam, kolika bi bila najveća knjiga u ovoj biblioteci? Šta mislite, kolika bi bila? Evo, možete ova da pokažete, da vidim ja ovako da... Evo, ja ću da pokažem, a vi kažete koliko. Ovako? Evo, deco, najveća knjiga u biblioteci. Ovo je knjiga o priča o Vuku i sedam Jarića. I ovo je trenutno najveća knjiga u biblioteci. Ako je ovo najveća knjiga u biblioteci, deco, šta mislite koliko bi bila velika najmanja knjiga? Jel možete da pokažete? Ovako? E, imam jednu. Evo. Mislite da je ovolika? Evo je velika knjiga i evo je mala knjiga. Ali, deco, zažmurite za trenutak. Da vidim da žmurite. Nema mirenja. Svi. Aha. Evo je najmanja knjiga koja staje na vrh mog prsta. Evo je. Sad sedite na mesto da nastavimo priču. Znači, pogledajte. Ovo je najveća knjiga, a ovo je najmanja knjiga. Pogledajte koliko se razlikuju. Imamo i ove. Da, imamo i te. Onda, deco, knjige se razlikuju po debljini. Imamo tanke knjige. Vidite kako je tanka. A imamo i debele, boga mi. Evo, recimo, ovo je knjiga bajke braće Grim i ona je ovako debela. Ali ja imam još deblju. Ima još i deblja, to je priča o šumskim životinjama. Znači, imamo tanke i debele, velike i male. Imamo, deco, nove. Pazite, ko je ovo? Spider-Man. Ovo je slikovnica i ovo je nova knjiga. Ali imamo i stare knjige. Šta mislite, koliko godina ima najstarije knjige u biblioteci? 100 godina. Ko je rekao 100 godina? Ja. Bravo. Evo knjige koja ima 106 godina. 106. Pazite, nije ni 10, nije ni 50, nego 106 godina. Znači, u biblioteci imamo male i velike knjige, imamo tanke i debele,
imamo nove i stare knjige, ali ono što knjige u biblioteci u stvari razlikuje, deco, jeste šta u njima piše. Imamo knjige u kojima su pesmice, imamo knjige u kojima su male priče, to su bajke. Jel znate neku bajku? Neku bajku vam čitao neko nekad? Meni su čitali Ivicu i Maricu. Meni Pepeljugu. Dobro. Znači imamo male priče, bajke i imamo velike priče, to su dečiji romani. Dobro. Deco, ja moram nešto da vas pitam pre nego što krenemo da čitamo jednu pesmu. Moram da čitam jednu pesmu i sada moram prvo da vas pitam da li znate da brojite? Ajde sigurno. Da vidimo da li znate da brojite. Evo ja imam ovako predlog. Evo, moja koleginica Dragana će da broji sa vama do 10, jel može? Od 1 do 10. Ajde da počnemo. 10 do 1 u natraške. Broj sa mnom. Idemo. 10. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Bravo, idemo pauzu. Zašto sam vas ja pitao da li vi znate da brojite? Dečice, znate zašto sam vas pitao da li znate da brojite? Ja hoću da vam pročitam jednu pesmu o gusarima. Jel zna neko ko su gusari? Ja zna neko da... Šta rade gusari? Evo, kaže nam drugarice. Šta rade? Plove brodom. Dobro, kako izgleda jedan gusar? Šta ima na sebi? Ima kuku na ruci, jel tako? Ima veliku kapu. A šta ono na nozi ima ono? Cipele. Cipele imam ja, ali on ima, nema nogu. Šta ima ono veše? Drvenu nogu. Šta rade gusari? Bore se i plivaju. Ali su oni dobri? Ne. Pa šta rade ako nisu dobri? Otimaju blago. Znači gusari otimaju blago. Imamo jednu pesmu ovde koja govori o gusarima i to je, rekli smo da u biblioteci postoje pesme, male priče i velike priče, a ova pesma se zove 10 ljutih gusara od Ljubivoja Rašumovića. Ja ću sada da vam je pročitam, a od vas, vas molim samo da mi kažete koliko je još gusara ostalo, je važi? Slušamo pažljivo, važi? 10 ljutih gusara. Pazite sad, gledajte kako su strašni. 10 ljutih gusara došlo u moj krevet. Jedan pao s kreveta, ostalo ih? Devet. Jeste vi doručkovali? Da. Sigurno? Da. Koliko ih je ostalo? Devet. Dobro. Idemo dalje. 9 ljutih gusara još ne znaju ko sam. Jednog sam uspavao, ostalo ih? Dobro, idemo dalje. 8 ljutih gusara, ja ih oštro gledam. Jedan pao u nesvest, ostalo ih? 7 ljutih gusara, pobeglo na brest. Jedan pao na glavu, ostalo ih? 6 ljutih gusara, zbrisalo u svet. Jedan se izgubio, ostalo ih? 5 ljutih gusara lete kao leptiri. Jedan pao u bunar, ostalo ih? 4! Pazite sad, pogledajte. Gle, 4 gusara beš u njima vri. Jedan puk od muke, ostalo ih? 3! 3 ljuta gusara, a protiv njih ja. Jednog sam zviznuo, ostala su? 2 ljuta gusara. A pogledim ledan. Jedan soko izlo još ostao? Yeah!
Jedan ljuti gusar postao je medan. Prosto se istopio, ostao... Nijedan. U svakom pogledu, prošla me je strava. Sad je sve u redu, može da se... Znači, deco, da ponovim, ono šta razlikuje knjige u biblioteci, u stvari šta u njima piše. Imamo knjige sa pesmicama, imamo knjige sa pričama. Ali, deco, imamo i knjige sa pitalicama. Jel hoćete da čujete neku pitalicu? Ne, ja moram da pitam. Pazite, teški su. Jel može? Da! Sigurno? Da! Izvoli, Dragana. Sada ću vam ja pročitati jedne mnogo teške, odnosno lake, zagonetke Ljubivoja Rašumovića. A vi da mi date prave odgovore, može? Da! Ajde ovako. Lake zagonetke. Ko će prvi da se seti? Krila nema, poljem leti. Setio se jedan petar, to je... Petar. Ko je rekao vetar? Petar. To je vetar. Petar je rekao da je to vetar. A koli će ovo biti? Igle ima, ne zna šiti. Setila se Nena sama. To je? Jež! Bravo! Jež sa bodljama. Ko se tako vešto krije, oklop ima, vitez nije. Kornjača! Setio se Miki šta je? Kornjača je! Bravo, deco! Svaka čast! Hoćemo još? Da! Nije teško? Ne! Pa bravo, pa mi smo našli lake zakonete. Znači super! Zakonete. Ajme jedan aplauz, bravo za vas, pa vi sve znate! Pa bravo! Pa bravo! Ajmo naredne idemo pitalice. Naredne pitalice. Ima jedan dosta pitom. Neozbiljan mali pritom, čim mačka u šupu, on strugne u rupu. Ime mu je, nek se čuje... Kmiš! Bravo! Ima jedan dosta mudar, čim se pravi, da je rudar. Pa čim počne tresak, on glavu u pesak. Ime mu je, nek se čuje... Ko stavi? Glavu u pesak, kad je strašno. Ima prvo slovo, vam kažem N. Ima dug vrat. Ima kljun. Noj! Bravo! Ima jedna dosta vredna, lukava i kao čedna. Ali kad stigne neko petla, taj ne vidi više svetla. Ime joj je, nek se čuje. Bravo! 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 Aplauz! Idemo jedan aplauz, bravo! Hvala, Dragana! Dakle, deco, rekli smo, postoje pesme, postoje male priče. Da li hoćete iz najveće knjige u biblioteci da pročitamo jednu priču? Može? Ova najveća knjiga u biblioteci se inače zove slikovnica. Znate zašto se zove slikovnica? Zato što ima puno slika. I ja ću sada da vam čitam priču Vuki Sedam Jarića. I da vidimo šta je se sve desilo u njoj, jel važi? Da! Vuk i sedam Jarića. Ja čitam. Znači, daleko u šumi živeli su srećno mama koza i njenih sedam Jarića. Jednog dana mama koza je pošla na pijacu. Danas je isto dan pijačni u trgovištu, tako? Znači, moguće da je mama koza pošla na pijacu. Pre polaska rekla je Jarićima da zaključuju vrata i da nikog ne puštaju u kuću. Znači, evo, mama koza polazi i Jarići ostaju u kući. Nije prošlo mnogo vremena, neko je pokucao na prozor i rekao, pazite sad, Jarići, otvorite vrata, došla je vaša mama i donela mnogo lepih slatkiša. Jao, šta su Jarići rekli, jel to mama koza? Ne. Jel to glas mama koze? Pa Jarići su rekli, ne, ti nisi naša mama, ti imaš grub glas i crnu šapu, ti si... Vuk! Tačno je, odgovoriše Jarići. Da vidimo šta je dalje bilo. Vuk brzo otrči kod pekara, pospe brašno po šapama i vrati se nazad. Zašto je Vuk posuo brašno po šapama? Da mu šapa bude...
Bela, a mama koza kakvu ima šapu? Belu. Da, to je uradio. I kada priđe prozoru, promoli belu šapu i umilnim glasom progovori. Jeriće, kozliće, otvorite vrata, došla je vaša mama i donela mnogo lepih slatkiša. Deco, šta mislite, šta su jeriće uradili? Dobro, da idemo redom, jel tako? Da vidimo da li su otvorili vrata, jel može? Da. Jao, deco, vi ste u pravu. Jarići, misleći da im je došla mama, otvoriše vrata kroz koja ujuri vuk. Pokušali su da beže, ali on, lukavi vuk, gutao jedno po jedno jare, samo se jedno jare uspelo da sakrije u kutiju od sata. Da, eno ga sakrilo se. Kad se mama koza vratila, videla je razbacane stvari po kući, počela je uplašenim glasom da doziva svoje jariće. Preplašeno jare se javilo majci i ispričalo mama kozi šta se desilo, da bi odmah krenuli u poteru. A šta je vuk uradio? Vuk je progutao šest jarića. Kad ručkamo, šta nam se radi najčešće? Spava nam se, pa vuk je onda deco leglo pod prvo drvo u šumi i zaspao. Ali ga je mama koza našla. I šta je uradila mama koza? Jeste, znači, siti vuk je spavao ispod jednog velikog drveta kada mu je mama koza makazama rasporila stomak iz koga su živi i zdravi izašli jarići. A šta su onda uradili? Brzo su vuku utrpali kamenje u stomak, zašili ga i bacili u bunar. Od tada su mama koza i njenih sedam jarića živeli srećno i bezbrižno. Dakle, kako kažemo Čiča Miča? Tako je. Deco, rekli smo znači da se knjige u biblioteci razlikuju po onome šta u njima piše. Imamo knjige pesama, knjige priča. Pročitali smo priču Vuk i sedam jarića iz najveće knjige u biblioteci. E sad pazite, ako mislite da je tu kraj pitanjima, tu ste se prešli. Imam jedno najteže pitanje na svetu. Jel može? Da. Niste mi to sigurno odgovorili. Jel može? Da! Dragana, da li da ih pitam? Pa ne bih rekla, jeste li sigurni? Da! Dobro, evo, rekli tri puta da, moram da pitam. Deco, evo, pričamo o knjigama i ja sad imam, recimo imam evo jednu knjigu. Spider-Man, tako je. Pitanje glasi, deco, da li knjige imaju uši? Ne, ne! Jel imate vi uši? Da! Gde su vam uši? Evo ih i moji. Dobro, dobro. Knjiga znači ne može da ima uši? Ko misli da ne može? Neka digne dva prsta. Ako misli da može? Jel ima nekog da misli da može? Ne? Dobro. Zažmurite sada još jednu. Zažmuri. Svi. Dok ja ovde fokus, preparandus i sve ostalo, evo je knjiga. Ajmo otvori oči. Da li ova knjiga ima uši? Ne. Da li? Ne. Ima uši? Ima. Pa čekajte, kako je ova knjiga dobila uši? Ne, čekajte, mislite da je knjizi pripala muka pa se ona savila onako, muka je bilo ili kako? Pazite, ova je knjiga sa dečjeg odeljenja. Mi smo danas u velikoj kući za knjige, inače ta velika kuća za knjige se zove biblioteka i ovo je dečija knjiga. Pa, da li je knjiga sama sebe savila ili je neko savio ove listove? Neko je savio. Pa, ako je ovo dečja knjiga? Pa neko dete, jel tako? Pa, jer ćemo da pazimo knjige? Da! Deco, knjiga, kaže, ima jedna izreka, knjiga je čoveku najbolji drug. I mi treba da pazimo knjigu i nikako ne trebamo da dozvolimo da knjiga dobije uši, već da bude ovako lepa, znači nova, da svako dete može da se raduje toj knjizi. Ali, znate šta, ne možemo tek tako da dođemo do knjige. Kako možemo da uzmemo knjigu iz biblioteke? Šta moramo prvo da uradimo? Da pitamo. Da pitamo, dobro, to se podrazumeva da pitamo, ali moramo da postanemo članovi?
biblioteke. E, deco, kad to treba da postanemo članovi biblioteke, to je mnogo lepo i fino, i evo ja imam člansku kartu biblioteke u Trgovištu, ali pre toga moram opet nešto da vas pitam. Šta ne treba da se radi u biblioteci? Kako? Da se ne cepaju knjige. E, jel može da se jede? Ne! A da se voze rožule? Ne! A bicikla? Ne! Dobro, evo, Dragana, molim te, pitaj šta treba da se radi u biblioteci. A šta to trebamo da radimo u biblioteci? Kako se to... Da budemo dobri. Dobro, a šta prvo kažemo kad uđemo u biblioteku? Dobar dan! Kako se zovu ti ljudi što radi u biblioteci? One tete i čiji bibliotekari. Evo, mogu ja nešto samo da zamolim? Mogu da dobijem jedan ranac? Mogu da uzem tvoj ranac? Evo, ja sam đak prvak. I ja dolazim u biblioteku. A ja sam bibliotekar. Dolazim u biblioteku. Pazite sad, gledajte sad, đak prvak dolazi u biblioteku. Ćao. Kako se ti to meni obraćaš? Jesam pogrešio nešto? Šta sam trebao da kažem? A, dobar dan. I šta onda dalje znači? Dobar dan, ja sam došao da vratim knjigu. Je li tako? Da. To je to, ali da bismo uzeli i vratili knjigu, moramo da postanemo članovi biblioteke. Jer tako, kako postajemo članovi biblioteke? Tako što se upisujemo u biblioteku, vi ste đaci prvaci, i vi od danas ćete postati članovi biblioteke. To je jedna vrlo lepa i radosna stvar i trebate svojim roditeljima, mami i tati, baki i deki, da danas kažete da ste bili u biblioteci i da ste postali članovi biblioteke. Kada postanete članovi biblioteke, vi dobijate ovakav jedan čitalački karton. Samo ja drugarici da vratim. Ranac, izvoli drugarice, hvala. Ja se lepo ponašao u biblioteci. Ja sam se ispravio svoje ponašanje, super. Pazite, deco, ovim kartonom vi uzimate knjige. A šta to znači? Ovo je vaš karton, samo vaš. Na ovom kartonu piše vaše ime i prezime, ovde piše moje ime i prezime, Golubović Siniša, i ja sa ovim kartonom dolazim u biblioteku. Znači, to nije karton ni vaše starije sestre, niti mlađeg brata. Ne dozvolite im da pišu po vašem kartonu. Ovde mogu da pišu samo bibliotekari, poput naše Dragane, i onda će oni da vam upisuju koje vi to knjige i kakve knjige uzimate u biblioteci. Deco, pored knjiga priča, mi ovde u biblioteci imamo još i ovakve knjige. Pogledajte sad. Ovo je knjiga o životinjama. Pazite sad. Znači, imamo knjige koje kad se otvore, možemo videti životinje. Dobro. Dragana, jel mogu da te zamolim da onu knjigu o životinjama šumskih pokažeš? Da, može. Imamo i muzičke knjige, deco, ali da bismo čuli muzičku knjigu, mora da bude tišina. Aha. A, ne, polako. Pazite sad, mi ćemo da otvorimo, ali nećete da vidite životinju, ali morate da pogodite koja je životinja. Bravo, držimo knjigu. Meda, pazite sad, sledeći. Slizica. Aha. E, sad ide glas. Jelane, dobro. Potok, voda. Ajmo da vidimo ko je ovo. Tvor. E, a jesmo čuli solu? Ja. Aha, jel umete da imitirate solu? Ja. Kako? Ja. E, idemo dalje. Ko je ovo? Dabar. A da li smo čuli zvuk divlje svinje? Ja, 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 da čujem, da... Vidio sam divlje. Super. Evo, gledajte sad, otvaram još jednu. Divlja svinja. Divlja svinja. Da vidimo dalje šta imamo. Rakun. Rakun. Ja. Evo, zvukovi iz prirode.
Znači, deco, imamo i zvučne knjige. Zatim, za devojčice, tu su knjige o Hajdi, priča o Hajdi. Je li imala neka devojčica slikovnicu priča o Hajdi? Nije? Dobro. A knjigu o princezama? Imali ste? Super. Bravo. A da vidimo ko je ovo na slici? Dobro, liči na Vuka, to je Geronimo Stilton, ali je pričao o Gulliverovim putovanjima. Ja imam još životinje. Super, da vidimo, Dragana, što ti imaš? Imamo priču o životinjama, je li tako? Da. To su knjige o životinjama. Imamo knjigu Medvedić Bole. I tako bi mi mogli da pričamo o knjigama do sutra. Evo, ovo je Ježeva kućica, isto priča o ježu i njegovoj kućici. Ali, deco, mi sve ovo vreme pričamo o velikoj kući za knjige, pričamo o knjigama, a sada je vreme da vidimo to dečje odeljenje gde ćete vi da dolazite kao deca i da uzimate knjige. Jel važi? Da! Kao što sam ja najveći, ja ću da budem lokomotiva. A vi ćete sada svi da stanete iza mene u kolonu jedan po jedan i idemo da vidimo gde je to dečje odeljenje, da se upoznamo sa bibliotekom. Ajmo! Dođi, oca, idemo u vozić! Idemo! Idemo na dečje odeljenje! Ajmo, polako! I sad će da se obrati vaša bibliotekarka. Nalazite se u biblioteci na dečjem odeljenju. Ja sam bibliotekarka, ovo je moj kolega Dule. U narednom periodu bilo bi poželjno da dođete sa mnom. Je lepo? Hoćete da dolazite od ponedeljka? Da! Melanija, te Melanija, izvolite Melanija. Đorđević Pavle. Izvoli Pavle. Vlako je Saška. Saška Deća. Jovanović Petar. Jovanović Petar. Ajmo aplauz za Evu, bravo! Šta ćemo danas da kažemo mami, tati, baki i deki? Gde smo bili danas? U biblioteci! U biblioteci. Šta ste postali danas? Mami! Hajmo da podijelimo kartončiće, svi koji imaju kartončiće. Bravo! Aplauz za vas! Bravo! Ali imam još jedno pitanje. Deco, zna neko od kada do kada radi u biblioteci? Od kada? Biblioteka radi od jutra do mraka. Znači, možete od ponedeljka posle škole svakog radnog dana da dođete i da uzimate ove slikovnice s kojima smo pričali, ove priče, da čitate ove pesme. Hvala vam što ste danas bili naši gosti. Ja kao putujući biblioteka ću u nekom drugoj deci, u nekom drugom gradu da pričam o vama koliko ste bili dobri i slatki. Ljubimo vas svi i vidimo se koliko u ponedeljak u vašoj biblioteci. Hvala i doviđenja. Thank you.